Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Opasnice na televiziji Happy. Večeras pričamo o vakcinaciji. Da li ste za ili ne? Večeras imamo stručnjake i krenut ćemo sa ozbiljnom diskusijom na ovu temu. Maja, izvoli, predstavljaj naši gosti večeras. Krenut ću od dama, gospođa Nevenka Dimitrijević, PR opšte medicine Srpskog lekarskog društva, Danijela Pantić, Joška Broz, predsednik Komunističke partije, Ivo Strujić, advokat, Lepi Mića, pa ne treba ga predstavljati posebno, dobroveče, i gospodin Todor Jovanović, virusolog, imunolog. Imam 38 godina, znači majka 3 dece. Moje najmlađe dete, dečak Mateja, puni 7 godina u maju mesecu. Mate je rođen iz jedne zdrave trudnoće. Njegov rani razvoj, znači do 1. godine života, je bio sasvim normalan, čak i više nego, više od očekivanog. Znači imao je normalan san, kontinuiran, normalan razvoj u smislu psihomotorike, lepo je jeo, lepo napredovao, bio je jako emotivno dete, vezano za roditelje, za starijeg brata, sestru. Progovorio je sa 7 meseci, znači taj neki njegov fond reči do 14. meseca se sve više širio smisla uz ono klasično bebeće gugutanje. On je imao i reči mama, tata, daj, deda, baba, papa, mahao je, radosno tresao ručicama prema osobama koje poznaje, znači radovao im se, volao je šarenilo oko sebe. Sa 14 meseci primio je MMR vakcinu koja je bila odložena, znači to je trebalo da se odradi sa 12 meseci, imao je manju respiratornu infekciju. Nakon vakcine Mateja je dobio neverovatan proliv, Mateja se jednostavno izgubio. Mateja je prestao da govori, Mateja je prestao da obraća pažnju na ljude oko sebe, nije razlikovao osobu od predmeta, dobio je stereotipije, po ceo dan je stajao na terasi, gledao u automobile kako se okreću, vrištao je i dobio je dijagnozu autistični spektar. Mateja je na kraju završio organizaciju Veliki Mali, tamo je krenuo da napreduje. Jako lepo, govor se vratio, ali je uključena makrobiotička ishrana, puni tretmani, kompletno puni tretmani, defektološki, logopedski, sa 3,5 godine se pojavila prva reč, sa 4, znači upisan u vrtić. Mateja danas ima, pored svih tegoba koje smo prošli i pored svakog stresa, Mateja danas ima dijagnozu razvojna disfazija u povlačenju. Ja to smatram srećom i nesreći, uspeli smo da izvučemo svoje dete. Imam ćerku Taru, stariju od 6 godina i ona je jedna od oštećene dece vakcinacije. Tara je rođena kao zdravo dete, to je kao zdrava beba, razvijala se zdravo, prohodala na vreme, progovorila na vreme, jela je, spavala. Kao i sva normalna deca, jel te, sa razvojem. I onda je, posle svake vakcine, krenula se povlači sebe. Problem se produbljivao, više počela da odbija hranu, znači da jede, da spava, budila se noću, vrištala po celu noć. Šta je dijagnoza koju ste dobili? Dijagnozu mi nemamo zvanično, ali je naša priča ista i iskustvo isto kao i Aleksandrino. Primila MMR vakcinu i tu je govor počeo da se gubi. I bez obzira na takve činjenice, nismo imali pravo čak ni na logopeda. Tek od 3. godine smo krenuli kod logopeda i postigli smo puno, čak za 6 meseci, sa promenom ishrane. Dete je povratilo govor, creva su se oporavila, počela je ponovo da jede, ponovo da spava, znači ponovo se je vratila naša Tara. Praktičan savjet za roditelji. Šta uraditi? Vakcinisati ili ne vakcinisati? Ja sam za to da roditelji treba da odluče. 18 zapadnoevropskih zemalja ne propisuju vakcinaciju obavezno. Moja veoma dobra drugarica, njen brat je posle vakcine polio ostao nepokretan. Polio vakcina ne sme da se daje deci. Od moje veoma dobre koleginice, njeno dete je u 2. godini ostalo gluvo, takođe od vakcine. Ali moramo napraviti jednu veliku razliku između obaveznih vakcina i neobaveznih, kao što je vakcina protiv gripa. Sačekajte malo, samo trenutak. Vakcinacija spada u primarnu prevenciju, to je nešto što nema veze sa lečenjem. Zašto smo uništili sve što smo imali? Uništili smo i Torlaku, uništili smo i Galeniku, uništili smo Hemofarm, uništili smo sve velike firme. Veća je vjerojatnoća ako primite MMR da ćete dobiti autizam, da ćete od toga oboliti, nego ako ne primite da ćete dobiti, ja znam,
bogine. Što se tiče autizma, sama suština bolesti nije otkrivena. Autizam morfološki predstavlja jedan potpuno... Poremećaj. Ne, jedan potpuno fiziološki isti mozak kao i kod drugog čoveka koji nema A autizma. vi imate jedna knjiga koja je jako dobra, naučno-istraživački rad, doktor pretpostavljam da zna o čemu je reč, pretpostavljam da i vi znate o čemu je reč, zove se baš Vakcine, Farel je napisao, svaka vakcina, kako deluje, koje su dobre, koje su loše strane, šta se drži u sebi, ja bih to preporučila svim roditeljima da pročitaju. Doktore Jovanoviću, bili ste prilično glasni u poslednje vreme, vi i vaša koleginica iz Makedonije, doktorka Slađana Velkov, zastupali ste tezu da je pogrešno vakcinisati decu. Zbog čega? Pa zbog toga što su vakcine prvo nisu više sigurne. Ne zato što da ne rade ono što treba da rade, nego se kontaminiraju. Recimo polio vakcina koja stiže ovdje od 57. godine kad je Sejbin poslao litar nama, braći Srbima, bila je kontaminirana vakcina sa SV40, znači period inkubacije je 10% ispod 40, a 90% iznad. Otvorite Politiku i Novosti, vidjet ćete da ta generacija izumire, i mnogo se više umire nego što se rađa. Razumete, period inkubacije, latencije, mirovanja je oko 40 godina. I to je katastrofa prava za naše to. Vidjet ćete ako se i druge vakcine ne kontrolišu. Napravio sam 2 laboratorije. Primio sam sa Torlaka, radili su tamo njihovi stručnjaci, razumete, i kod mene su radili. I oni su doneli sve, ali polako su negdje do 10 godina bili, plate su dobijali cele, dobili su u centru moćnije laboratorije nego što ima Torlak. A Torlak je imao najčešće muža i ženu, to su Dakići, možda imena mogu da se pominju, naravno, jer mnogo su zla učinili ovom narodu. Ali vakcina je iskorenila mnoge bolesti. Kako sada govorimo o tome da vakcina izaziva druge bolesti, ako je medicina dokazala da je vakcina pravo otkriće? Ma to je bilo, ali ove vakcine najvažnije. Pa vi ćete dočekati to... Hoćete nam nabrojati te najvažnije? Najvažnije, to je polio vakcina. To je vakcina protiv tuberkuloze. Kada deca treba da prime tu vakcinu? Tu vakcinu deca uopšte ne treba da primaju. Ali kada je propisano... Neka, samo vi se smeškajte, deca, u redu je. Ali za 15 godina mi ćemo morati $1 milijardu da spremimo i da bi opstali na ova kuća nam je na sred ruma, a imamo takve ljude, samo primamo, koji samo vrte glavom i pričaju vakcinacija, ovo ono, zato što je 10 do 15% lekara su jednostavno kompromitovali i kortikosteroide i antibiotike i nemaju, sad više ništa ne leče. Doktore, vi mislite da deca ne treba da se vakcinišu? Mislite da vakcine treba zabraniti? Ne, deca treba ako je epidemija. U obdaništu se pojavi epidemija, vakciniše se sve i to. Ali ne možete vi da vakcinišete čitav Beograd ako se pojavi nekoliko, 3-4 slučajeva. A ti 3-4 slučajeva postoje lekovi gde mogu da se stvarno rade. Ako ne verujete, vi dođete nećemo da reklamiramo, ali tako? Dobro, da, razumem. Nećemo. To znači mislite Neka da bi samo dođu da vide sa parcijalno trebalo da se dijagnozom, može da se suzbije taj period inkubacije, latencije koji je siguran. 61% dobije žena koja dobije tu vakcinu, kancer dojke, recimo. 61%, da li znate šta to znači? To su skandalozne stvari, ja sam radio u Vašingtonu, radio sam u Betezi, radio sam, znači, tamo u najvećim institucijama sveta, u Los Angelesu, u Londonu, Štokholmu sam radio kod Sven Britona koji dodeljuje Nobelove nagrade. A da li to znači da su naša deca u opasnosti onda? Kako možete da pričate samo onako iz rukava? 15 knjiga sam napisao, a u krajnjoj liniji imao sam vremena i 5 drama da napisim. Tu smo baš da diskutujemo na tu temu, da pričamo i da tu ne može da se smireno da se priča, nego mora da se lepo razmisli malo. Šta vi kažete, doktorka Nevenka? Da vam kažem, ja mislim da su vakcine najveća tekovina medicine. Mi znamo koje smo imali katastrofe u istoriji i šta je sve vakcinacija uradila da se spreče epidemije zaraznih bolesti. U poslednje vreme se priča mnogo o imunizaciji dece, vezano za možda neke štetne efekte jedne vakcine koja se u poslednje vreme primenjuje. Međutim, evo ja da vam kažem, moja majka je bila pedijatar, primila je sve vakcine, ima sada 92 godine i ne boluje ni od čega. Jedino što je malo popustila sa
procesom razmišljanja. S druge strane, ja kao lekar nemam pravo da imam neki svoj intimni stav o tome da li se treba vakcinisati ili ne. Znate, vakcinacija spada u strategiju odbrane jedne zemlje od epidemija. Dakle, svaka vakcinacija, odnosno odbrana od epidemije je propisana zakonom, odnosno propisom o imunizaciji, pravilnikom o imunizaciji, tačno rečeno, i u pravilniku stoje zakonske regulative i stoje obaveze i ne samo onih koji treba da se vakcinišu, nego onih koji treba da sprovedu tu vakcinaciju, a to smo mi lekari koji radimo u ovoj državi. Znači, mi moramo da poštujemo zakon, u protivnom sankcije se mogu odnositi i na nas, ako ga ne sprovodimo, i na one koji treba budu vakcinisani. A kolike su sankcije, recimo, Mića, ti imaš ćerku? Sam MMR vakcina, to je kod nas, kako sam ja čuo i kako ja znam, obvezna zaštita, tako znači to se mora. Kazne su od 20 do 50.000 dinara roditeljima koji djecom vakcinišu. Međutim, bilo je slučaja neka Jelena sa Zvezdare žena, ona izgleda nije htjela da da dijete, mislim da imala problem. A znam, čuo sam za informaciju u Italiji mali Valter, prezme sa BSC kasnije, njegovi su roditelji dobili odštetu od 174.000 eura od države Italije zato što je mali Valentino Boca. Dobio bolest. Da, dobio bolest kad je bio mali, primio nektorne bolesti. On ima sad negdje oko 12 godina. Dobila je porodica dobila taj novac. I šta će njima odšteta kad je dete bolest? Ali vodeće zemlje, Evropska unija, Engleska, Njemačka, Španija, oni su dali slobodno, znači nije obaveza. Znači oni su dali za pravo u zakonu da nije obaveza da se prima MMR. Pazite, što je rekla malo pre doktorica, vakcine su zaštita jednog društva, jedne države, stoji za toga. Međutim, opet što kaže doktor, kad treba da zdaju, koje vrijeme, zbog čega, koje, znači, to je, vidite, znači ima jedno jako interesantno zapažanje. To kažem, ne ja kao stručnjak, bavim muzikom, ljudi koji pričaju o tome. Znači, veća je vjerojatnoća, ako primite MMR, da ćete dobiti autizam, da ćete od toga oboliti, nego ako ne primite, da ćete dobiti, što ja znam, boginje i tako. To su opet neke pretpostavke ljudi koji se s tim bavi, ja to ne znam, zaista ne mogu to da primim, ne znam. Ja primim samo činjenice, ono što čujem od ljudi koji se bave s tim stvarima. I s tim treba stati tome u kraj, treba naći neki sredinu, da, jer uvijek je istina negdje na sredini. Glupost je što kaže gospođa da se ne vakciniše, glupost je da se vakciniše, znači tu je negdje, istina negdje. A da li po zakonu i po našem ustavu vakcina mora biti obavezna? Mora, kazne su od 20 do 50, da. Evo da nam advokat kaže sada da li je to kršenje ustava ili ne. Upravo ovo što su sagovornici rekli, treba naći neko srednje rješenje. Apropo toga, advokatska kancelarija Strujić je podnela Ustavnom sudu inicijativu za ocjenu ustavnosti da se obavezna vakcinacija u Srbiji više oslobodi toga i da ne bude obavezna. Vezano za to, smatramo da su zakoni koji regulišu vakcinaciju i zakoni koji regulišu zdravstvenu zaštitu uopšte, zakon o pravima pacijenata, zakon o zdravstvenoj zaštiti, u koliziji sa zakonom koji propisuje obaveznu vakcinaciju. I naravno u koliziji sa Ustavom Republike Srbije i ratifikovanim međunarodnim konvencijama. Vidite, sam deo člana Ustava Republike Srbije, član 25, kaže niko ne može biti podvrgnut naučnom ili medicinskom ogledu bez svog slobodno datog pristanka. Smatramo, naravno to isto regulišu i ratifikovane međunarodne konvencije, a one su sastavni deo pravnog poretka našeg i spadaju odmah ispod uslova, izvinite. Tako da smatramo da ta kolizija se mora rešiti i ono što ostavlja najveći utisak u posljednje vrijeme, posljednjih par dana, kada se govori o tom problemu takozvanom vakcinacije. Stiče se utisak, ja bih mogao opisati samo u jednoj rečenici, diskreditacija bez argumentacije. Smatram da nije dobro da zvaničnici izlaze sa nečinjenicama kojima bi se razgovaralo, kojima bi se prosto sagledao problem sa najboljeg ugla i našlo neko rešenje, već se tu odmah vrši napad na potencijalne osobe koje šire eventualno paniku, koje prosto pozivaju ljude da se ne vakcinišu i tako dalje. Mi kao punomoćnici velikog broja roditelja možemo da kažemo da
one konkretne primere koje imamo. Izvinite, u kom smislu punomoćnici velikog broja roditelja? Da li to znači da su neki roditelji tužili nekoga da ih vi branite ili na koji način? Roditelji se javljaju za pravnu zaštitu, prosto pravnu pomoć. Mi smo tu baš dosta u tome, posebno, eto, pošto se pojačala ova cijela priča i posebno zato što već se i digla dosta prašina oko cijele priče i onda se tu prosto uočavaju te neke nedoslednosti. Nedoslednosti, kao što sam rekao, zakona koji reguliše obaveznu vakcinaciju i prava pacijenata. Svi zakoni koji regulišu, ajde kažemo, zdravstvenu zaštitu, postavljaju ljudska prava, pravo na dostojanstvo, pravo na fizički i psihički integritet, nepovredivost. A s druge strane imate mogućnost da jednostavno roditelj ne može odbiti da vakciniše svoje dete ili će mu pretiti novčana kazna. Šta vi, Danijela, mislite i vi, Joško, hoćete da, evo da krenemo, Danijelu sam sada pitala pa ćemo onda dalje. Šta vi, Danijela, mislite o vakcinaciji? Ja mislim da prvo pedijatar bi trebalo da informiše roditelje koje su dobre strane vakcinacije, koje su loše strane vakcinacije. Generalno mislim da je najveća odgovornost bi trebalo da bude na roditeljima. Jer ne postoji ni jedan zakon, ni jedna država, ni jedna zdravstvena ustanova koja bi tog roditelja, ako njihovo dete ima slučajno problem posle vakcinacije, mogla da uteši, da zaštiti, da bilo šta drugo uradi. Znači, roditelji, ja sam za to da roditelji treba da odluče, jer, mislim, ja kao roditelj nema šta ne bih učinila za svoje dete i želim da znam koje su posljedice vakcinacije i da odlučim da li moje dete, da li ja mogu svoje dete da odbranim od toga zdravom ishranom, načinom života, higijenom, jer kao što vi rekao ste, vaša majka ima 90 godina, ali tako? 92, ali ona je primila 3 vakcine. Današnje dece koliko primaju? 12, 14, 18. Svaki čas je neka revakcinacija, a pritom su uslovi života mnogo, mnogo bolji. Neke bolesti su iskorenjene. Higijena je mnogo bolja, svima je dostupna voda, informacije su svima dostupne. Recite mi još ka vaše mišljenje. Stvar je daleko dublja nego što se kod nas priča. Treba početi od jedne stvari. U Americi postoji ogroman 5 metara visok obelisk na kome piše da od trenutnih 7 milijardi ljudi na svetu treba da ostane 1,7 milijardi. Mi dok smo imali vlastitu proizvodnju, imali smo i neku kontrolu. U ovom trenutku uvozi se ko zna šta i ko zna preko koga. Počevši od ovoga što nas zaprašuju iz vazduha. Mi smo samo jedna eksperimentalna zemlja za sve moguće u svetu. Oni nas zaprašuju, niko se ne buni. Dokazano, sami su izjavili da nas zaprašuju iz vazduha. Naša deca se igraju po parkovima. Tu nema vakcine od toga, mi ne znamo šta je to. Sada kupuju vakcine od kad je mafija preuzela. Farmakomafija preuzela sve u svoje ruke. Zašto smo uništili sve što smo imali? Uništili smo i Torlak, uništili smo i Galeniku, uništili smo Hemofarm, uništili smo sve velike firme, mi smo bili izvoznici. Sad uvozimo i to kome kako padne. Koliko je uveženo za ptičji grip? Koliko je para tu uzeto? Ja znam da je čovek od dela od toga na vrh Dedinja kupio plac, jer ga je kupio od mog kuma. Najveći plac na Dedinju. Posle afere te sa vakcinama posle ptiče gripe. Jeste. I onda mi danas, kako da mi imamo danas poverenje u vakcine, kako da svesno razmišljamo o tome da nam neko pokušava da uništi dete. Evo, doktor je sam rekao šta se događalo u svetu. A koje su se bolesti vakcinom iskorenile, doktorka Nevenka? Gospodin. Šta kažete? Dobro je što je pomenuo vakcinu, zato što sam ja Teodorović je dao intervju za Pečat kod Raska ovog, onda je on bio glavni, da, Dmitri. Ja sam napisao tamo, kaže, napiši nešto ubedljivo, ja tebi verujem. Ja napišem, više će njih da im dođe, kaže, do mozga. Više će njih stradati koji se strmeknu, ni stepenici slome vrat nego od ovog gripa, ptičijeg. Evo, gospodin sa to. I tako se dogodilo. Imate taj pečat napisano i ovaj kaže, pa on pojma nema, on ne zna šta priča, ovo, ono. Pa nije, tako je i bilo. Tako je bilo, ništa, to nije bilo. A drugo, koliko je, mora da kad vakcinišete starije ljude,
Vi morate da pišete ime i prezime koliko je njih ostalo i to od običnog gripa koliko je ostalo živo. Ja ću vam reći, došao je Miloševićkin rođeni brat, farmaceut koji predstavlja našu zemlju južno od Sahare. Kaže, uvek sam primao vakcine i ništa mi nije bilo, nemojte da pominjete, vakcina je Bogom dana. Dobro, rekao. I šta imate da kažete? Pa ne znam šta mi je, jednostavno se teturam od ova 2 dana kako sam primio vakcinu. Rekao, dobro, vidjet ćete sad, ajdemo da napišemo recept, dijagnoza leči 5000 bolesti. I može da se suzbije svaka vakcina koja je, pazite gospodine, svaka vakcina koja je opasna, a sve su na neki način kontaminirane, znači mora da se vodi računa strogo, pogotovo Torlak je prodavao 300 miliona, a ja sam otišao namerno sa čerkom da otvorim u Durbanu sanatorijum. I dolaze lekari i kažu, znate šta bi vam mi radili? Vi ste mala zemlja, kaže, i prijateljska. Mi bi vas, kaže, bombardovali po svaku cenu. Samo da nas nema 1,150 miliona, mi odvadimo, ali vi nećete moći da opstanete, sigurni budite. Mi smo prvaci sveta u, recimo, kanceru pluća. Ali smo i u lečenju, ali ne zvanična medicina. Drugo, nego se leči u ordinaciji kod mene, nišani se svaki pacijent koji uđe. Ali samo da na ovo, koliko je bilo... Moja mama je umrla od raka pluća, pa me zato zanima, jer postoji vakcina protiv raka pluća? Ne, vakcina. Nego? Postoji, terapija postoji. Postoji terapija koja praktično se uzima 42 dana ili 55 i praktično se 96% do 98% potpuno isprazni od ovih svih kontaminiranih čestica, sintetskih čestica koje se daju sa polio vakcinom. Pazite, samo da malo me saslušajte, molim vas. Pazite, vakcina se razmnožava. Polio vakcina se razmnožava, a recimo 2 vrste imate infekcije. Šta će ona tamo u Essenu, šta će ona tamo u Frankfurtu i tako dalje u Nemačkoj, nego bračni par iz Nemačke kontaminira i SV40 i Simion fomi virusi, pazite, kontaminira. Ali da li to znači, ja ne shvatam sada... Mogu da završim, bračni par... Iz Nemačke, da, oni uvoze i transporti idu za tamo, i onda usput dolaze u Essen, tu se kontaminiraju majmuni, sačeka se da jedni imaju SV40, jedni imaju te Simion fomi, viruse sunđeraste, one lude krave. I tako se virusi... Da, i onda se tu kombinuje, razumete? I ja sad pričam, i ovo saslušajte, interesantno je, ja pričam, rekao, i Bog se sažalio, Bog. Meni ne pada na pamet da ne verujem u Boga, ali svejedno ne treba da se tako izražava. Kažem, sažalio se i izleteo transport sa majmunima i stradali su i naši i nemački i svi koji su pratili transporte. Meni on je polude, on izmišlja. Odjedanput dete Stefanović, Dejan, pametno dete, hirurg u kliničkom centru, kaže, moj otac i moja majka su bili inficirani, otac je umro i tako dalje, majka je živa, umrlo je još 9 inficiranih iz tih transporta, taj transport koji je izletao iz Šina. I majmuni su iscrkavali ovi. I sad vi kažete da tu nema intervencije, da to nema, jer ima tu logike. Da li to znači da određene vakcine su kontaminirane? To je ono što se kod nas to svesno radi. Ja ću da vam kažem, ja sam bio prisutan na razgovorima, pošto sam izuzetne odnose imamo sa Kubom i sa ambasadorkom bivšom Kube. Gde su najbolje bolnice za lečenje? Gde su najbolji lekovi za kancer. To je moglo se nabaviti u Albaniji i u Turskoj. Oni su tražili od nas, pošto je Hemofarm, ne Hemofarm, nego Galenika, jedina firma u Evropi koja je mogla da razloži sad to za svaki poseban kancer, znači za pluća, za ovo, za ono. Niko od naše države i vlade o tome nije hteo da diskutuje. Da, samo su znači, uvozili namerno se ide na to da... Pa namerno da nas... A stan doktore, vi mislite da su svinjski grip, lude krave i ptičji grip izmišljena priča? Jeste, to je genetska mutacija... Evo da vam kažem, pazite, jedan od osnivača, slušaj, sad kad predstavljamo šta je kome bio, ja u prvom braku sam imao doktora medicinskih nauka u Berlinu, u porodici Paulija, doktorirao je.
I on mi je bio tast jedan. A drugi tast je osnivač Instituta za majku i dete zajedno sa Šulovićem i Šupićem, Bošnjak Mihajlo, koji je poslije bio direktor, su ga najurili odande, nisu htjeli da govore zbog mene. Ja sam primao svu decu od leukemije. Jeste ih izlečili, jeste uspeli da lečite? Da, i onda nisu, on je postao direktor. Jeste uspeli da lečite leukemiju? Jeste uspeli da lečite leukemiju? Ma kako možete da pitate to? Kad uzmite samo moju knjižicu Prentice, najveći onkolog na svetu, moli me na 12 strana da delimo ono što on radi. On 50%, ima ti lekare tu i iz centra, odmah preko puta starog grada. Znači, mi imamo vas, toliki ljudi silni umiru od raka, mi imamo čoveka koji u sred Beograda može da recimo, zaustavi posledice. Naravno i da se ne šalju toliko. Neka prvo prođe kroz ovo da se kaže to. Ako meni i čerke nije niko umro u Durbanu i Cape Townu 2 godine i od raka i od side, gde su na nosilima donosili pacijente, nijedan pacijent nije umro, a ona je potpisala neka nas pogube ako jedan. Ja kažem, kako si mogla da potpišeš? Kaže, pa kad smo ti i ja ovdje. Da li ste vi primili nekada vakcinu, doktore Jovanoviću? Da li ste vi primili vakcinu nekada? Pa nije, možda sam kao dete negdje primio, ali sam posle sam izazivao smeh. Recimo, velike boginje su inicirale prvih 20 pacijenata u svetu od side izlečenih. Jer vi znate što znači to? Odbijam Nobelovu nagradu sada ako hoćete prvi put. To ste vi izlečili? Molim? Sidu. Ja sam izlečio, da, 20. Doktor, sida je izlečiva, može sida da se izleči. Molim? A sida je neizlečiva, doktor. Kako je gospodin izlečio? Kako je izlečiva? Kako je neizlečiva? Pa neizlečiva je zato što je to miks virus. Ako bi vi pokušali zvanično medicinski svaki onaj sastojak, da li je to svejedno konjska anemija, da li je ovo, da li je ono, razumijete, svaki može da ubije čoveka. Jedino to doksin može zato što je on jedna supstanca snova stara 5000 godina. Dolaze ovdje iz Jordana ljudi i gledaju što se radi i leče se kod mene. I to sve vi lečite? A stani, doktore Jovanović, je se sida zaleči ili izleči? Kako zaleči? Pa evo vidi koliko ima. Oni pobijeni su, ja svaki 10 godina napadam i VMA i napadam ovu infektivnu kliniku. Niko na svetu do sada nije rekao da je sida izlečiva. Pa šta vam je prvi 20 izlečio? Sven Britton me je pozvao, direktor Karolinskog instituta koji odobrava. Osim što sam poslije podne, on me je pozvao sutradan da dođem, reko neću. Doktor, nek nešto kaže, doktor. Doktor, šta vi kažete? Jer ja ovo čujem, ja sam slušala. Samo da kažem, poznati sportista, košarkaš Los Angelesa, on se izlečio od side. Magic Johnson izlečio. Da, on izlečio. Ali jeste mu vi pomogli? Pa ne, izlečio sam ga iz 2 cuga, mislim 2 puta sam mu poslao. Ali iz Denko Ačin sam poslao novinarku. Tamo je Gaga Antonijević, ovaj film što pravi. Znam Gaga Antonijević. Pa znam se, ali je to mora da se zna, razumete. Sastaju se mesečno kako Todora da ukinu i sastu. Vas da ukinu. Da ukinu i proizvodnju i sve. A kažete mi, doktorka, šta vi kažete na ovo izlaganje? Da kažem, ja ne znam nemam informaciju, ja nemam informaciju da je iko ko obole od side izlečen. Međutim, vi imate situacije sad kod mnogih pacijenata da su oboleli od side, ali da je virulencija tog virusa koji izaziva sidu znatno oslabila. A to je to zalečivanje, tako da? Da, oni oboljevaju u znatno blažoj formi. Drugo, na infektivnoj klinici kod nas, a i u svetu, daju se neki nespecifični antivirusni lekovi koji dovode pacijenta u neko stanje ravnoteže, tako da se on dobro osjeća. Živi se s tim? Živi se sa tim. On praktično nije ni umirao, nikada nije umirao konkretno od virusa side, nego je virus side izazivao teške poremećaje i pad imuniteta u organizmu, tako da je uvek bila pridružena neka druga infekcija. To su bile stravične infekcije, bakterijske, gljivične i ostalo koje su dovodile do smrtnog ishoda. Dakle, što se side tiče, ne znam da je neko izlečio. Prvo sam išao u Betezu da radim. Da li su 100 miliona su dali dolara, ja sam potrošio 600 i odmah sam otišao, jer neću da služim nikoga. A imao sam sve one, kao Kalauz, da otvaram sve laboratorije i da radim. Evo Toronto, isto 5 laboratorija. Ali vidite, pogledajte, do neba idu ove pogledajte krivulje. A šta to znači? Šta one predstavljaju? Oni su u šoku bili svi ovi i onda su bili moji koautori u Japanu. A onda je Pauli profesor, kome su svi Nobelovci iz Berlina, proverio prvo da li je stvarno Todorović Milan.
doktorirao medicinu i onda je rekao, ajdemo sad da pričamo. I onda kuvao je kafu 4 sata i rekao je medicina, todoksin je bio i ostao zato što je star 5000 godina. Nisu umirali bogati ljudi ranije, to sigurni budite, nego je lekar znao, primaju čoveka koji zna da leči najteže bolesti i to sve. To je sve nasleđeno kod mene. Ako neko ne veruje, to je prošlo sve rigorozno. Šta da radimo praktično kada dođu roditelji i kažu, stigne im poziv za vakcinaciju redovnu, i kada čuju ovakve antikampanje protiv vakcinacije, potpuno se zbune, nisu sigurni. S druge strane, pedijatar kaže treba da vakcinišete dete. Zakon kaže treba da vakcinišete dete. Kako oni odreaguju? Zbunjeni su i kada slušaju nas sada. Evo ja dao Danijela. Svi smo laici. Evo ne počeo gospodina Todor. Evo reci Danijela. Koji je savjet za roditelje, praktičan savjet za roditelje? Šta uraditi, vakcinisati ili ne vakcinisati? Ali ako su one obavezujuće, kao što kažu da jesu, većina roditelja će vjerojatno vakcinisati. Oni koji smatraju da vakcine nisu dobre, koji se možda malo više informišu, onda neće vakcinisati svoje dete, ali onda će doći u problem sa sanitarnom, zbog sanitarne inspekcije, zbog suda i tako dalje. Ja opet kažem, najbolje bi bilo kada bi roditelji treba da preuzme tu odgovornost na sebe, jer ne postoji niko ko može da uteši roditelja ukoliko njegovo dete posle MMR-a dobije autizam. Ja mogu nešto da vam kažem. Samo da kažem, u svojoj okolini, nažalost, imam nekoliko primjera. Moja veoma dobra drugarica, njen brat je posle vakcine polio ostao nepokretan i nije se razvijao kako treba. Znači, očigledno je bilo da je vakcina učinila svoje. Od moje veoma dobre koleginice, njeno dete je u 2. godini ostalo gluvo, također od vakcine. Ja samo želim da kažem da je jedan poznati pevač, svima je poznat i traje preko 40 godina, evo, rekao je Lepi Mića, njegov sin je, nažalost, dobio autizam, sa 7 godina je radi polaska u školu, primio vakcinu koja je bila u kontaktu, napukla, u kontaktu sa živom. I dete koje je bilo potpuno zdravo je sada autizam. Pa čekajte, zar živa inače nije sastavni deo vakcine? I šta će njemu? Ne, živa je sastavni deo. Dominiraju se sve. Jeste, ali su bile... Moje mišljenje, znači prvo treba narodu koji je zato laičan, zapravo objasni šta znači, da se prvo zna šta je autizam. Znači, to je kada je djete samo u svom svijetu izolovano, kad nekim krikom i dodirom tijela... Kad prestane da govori, kad je isključno potpuno počne da vrišti, nema nikakvu komunikaciju. Šta onda ne postoji država, gospodine? Vi ste advokat, Ivo, recite vi meni. I šta onda roditelj da uradi? Znači, ko odgovara što je njegovo dete upropašteno? Ne znam koliko je poznato, samo pre toga da pomenem, ne znam koliko je poznato da 18 zapadnoevropskih zemalja ne propisuju vakcinaciju obavezno. Dakle, to je 18 zapadnoevropskih zemalja. Engleska, Španija, Njemačka, sve zemlje zapadne Evrope. Austrija, Italija. To znači da roditelji imaju slobodu da odluče da hoću, da neću. Nema nikakve kazne koliko uslovljavanja. odluče da vakcinišu svoje dete, oni potpišu saglasnost da žele da vakcinišu dete i onda na neki način preuzimaju odgovornost za te sve postupke. A ovde vidite upravo... Izvinite, molim vas, jel znate procenat koliko ljudi se odluči da vakciniše ili ne? Da li su oni više za vakcinaciju ili ima više onih koji odbiju? Vidite, baš u tome je u stvari suština ove priče. Zato što vi kad imate opciju da se odlučite za vakcinaciju ili ne, onda je na ministarstvu i na državi da proširuje svest, da govori i da u stvari na neki način više obraća pažnju i na kvalitet tih vakcina i na kvalitet cele zdravstvene zaštite. A vi ovde kad nemate opciju, nego jednostavno morate i onda roditelja posmatrate kao kriminalca koji želi da ubije svoje dete zato što ne želi da ga vakciniše. A zašto? Zato što u konkretnim slučajevima koje mi imamo farmakomafija najviše zarađuje. Ostavimo to po strani sada, recimo u konkretni slučaj, upravo što je Danijela malo pregovorila, nepostojanje prave informacije. Konkretan primjer, roditelj ode na sistematski pregled, dođe vreme vakcinacije i roditelj pita lekara da li postoje kontraindikacije, da li moje dete može da to... Šta sadrži ta vakcina? I šta su posljedice u slučaju nečega lošeg?
I Mi polazimo od toga da treba da pratiš 50.000 ako nećeš, Pa bitno a je ne da se oni kaznu ili objašnjavaš neće. šta da radiš. Bitno je da je kazna fiksna određena, Ne postoji to u ne toj mislim. vakcini, nego odmah krećeš sa rigoroznim merama, 50.000 ćeš platiš ako ne vakciniš. Nedopustivo je da se u tom trenutku, koliko je nama poznato, roditeljima ne daje prava informacija. Ne daje. Da li dajete vi u Domu zdravlja pravu informaciju, doktorka? Mislim, nemoguće je, kako ne da... Samo da završim. Mi, naše iskustva, evo, kao zastupnici roditelja, imamo direktnog saznanja o tim stvarima. Prosto, tu vam se javi odmah barijera. Vi se informišete preko interneta, vi ko zna koga slušate, da li vi znate šta radite za svoje dete. Znači, sve barijere i napad, a ne činjenice, možda i eventualna informacija za koju pacijent ima pravo. Ima pravo po svim mogućim zakonima, kao što sam malo pre rekao, koji regulišu zdravstvenu zaštitu, dostojanstvo, psihički i fizički integritet, ono što sam malo pre napomenuo. Dakle, Ustav Republike Srbije to tako reguliše. A takođe, Ustav Republike Srbije reguliše još jednu stvar, da proklamovana ljudska prava se ne mogu sužavati i ne može se uticati na njihovu suštinu. Mogu se samo razrađivati, a nikako sužavati. Tako da smatramo da će Ustavni sud, i zaista očekujemo da donese pravu odluku, i neka roditeljima se ostavi mogućnost. Znači, znate, slušamo često priče i nagađanja, po meni neprihvatljiva zaista, da deca nisu vlasništvo roditelja nego države. Ja sam puno puta čuo to i zaista je to, ne bih komentarisao. Da, to je nonsens. A roditelji se prikazuju kao zaista neka grupa koja želi da navodi svoje dece, što je neprihvatljivo. Treba otvoreno pričati. Hoću samo jednu stvar da kažem. Kada sam trebala da dobijem zelenu kartu zbog odlaska u Ameriku, uslov je bio, znači ja sam, malo je falilo da nikad ne odem i da nemam sada sina Lazara, morala sam i svog sina Novaka i sebe da vakcinišem sa 5 vakcina. Ovde na Slaviji u jednoj ordinaciji u Beogradu, jer to je bio uslov za zelenu kartu. Da li vi znate, znači ja sam primila vakcine za malariju, ja više ne znam koja je to kombinacija svega. Otko znam, kad budem umrla, reći ću ti šta mi se desilo. Jer gospodin kaže da te vakcine se razlažu u organizmu u 40 godina. Ovdje samo rekajte, ako izvinite. Izvolite, doktore, vi ste ipak doktor, izvolite. Pa da vam kažem, da li vam nešto znači koliko je Washington dao da ostanem? $100 miliona. To proverite. Zašto bi Washington dao meni $100 miliona da ostanem i da molim? Zato što ste stručni, genije. Ja nisam teo, Todor nikad ne ostaje tamo i neće da služi nikoga. Zato sam se i ja vratila. Pa jeste. Ja sam došao ovdje, a oni na nož su me dočekali. Sastaju se. Ovdje samo jedno pitanje koje je zaista bitno. Šta je činjenično stanje? Da li su vakcine štetne? Vakcine nisu. Ne, one nisu bile štetne, nisu bile štetne. One su odradile svoj deo posla. Međutim, lekari su ostali ne zbog loših lekara koji to, nego ima 10-15% lekara kao što su Teodorović, Radovanović, Spasić, pa i ovi razni, tako dalje, ikoni, tako dalje. To ne sme da uopšte bude tu na čelu ovoga rade protiv. Uzeli su novac. Uzeo je Teodorović i Radovanović uzeli $10 miliona. Nisu podelili te vakcine i sad ih prodaju kao nove. Kao nove? Znači iste kojim je rok trajanja? Molim? Pa da. Pa nije... Pa nemojte da uopšte razmišljate drugačije, jer sam ja rekao da neće sigurno da se desi to, da niko strada od ovog gripa meksičkog. Doktore, da li može da se potkrade neka greška da oni nenamjerno da se slučajno prekrive? Znači, kao je, na primjer, prije par dana javio u Njujorku da će biti strašno nevrijeme, svi su javili da će biti, dajem primjer samo. A ono je prošlo pored. Da li može tako nenamjerno da se desi greška? Zašto uvijek bude neka teorija zavere, da li to... Ne zavere, ne. Ja ipak imam pravo da verujem medicini, zato što medicina... Treba verovati. Ali ne treba verovati 100%. Ali ne treba, izvinite... Ja zato tražim informaciju šta se dešava. Dešava se sljedeće. Zato što je 10 do 15% lekara nadmenih koji stalno nosi mantilije, okreće se kako ga ko gleda, ne uzima pacijenta. Kod mene idite, piše krupnim slovima. Bolest da bi izlečio bez obzira. Patentirana je ebola, patentirana je lepra. Moraš da izlečiš glavu. Sve kod mene. Pa da. I imunobiološki sistem, ja sam imunolog, ja menjam sistem i kad dođete do centra, doterate tamo kad dođe, bez obzira koji virus, i svi su miksovani.
ima 50% sintetski i 50% od klasične bolesti. naravno. I to kad vi dekomponujete, nema šanse da ostane živ pacijent. A mogu da vas pitam, Molim. pošto je Titov, kako se zove, čovek koji je vakcinisao Tita protiv herpesa, ja sam tog čoveka poznavala, jedan put bila vakcinisana i nikada na gornjoj usni radi pada imuniteta, nikada više nisam imala herpes. Taj gospodin je umro, taj doktor. Vrlo poznato ime. I to je bio Titov lekar. E sada, da li vi u vašoj ordinaciji recimo imate vakcinu koju primite, ja 5 godina, bez obzira da li ne spavam, da li mi padne imunitet, da li se prehladim, nemam herpes, jer je herpes virus iz organizma koji mama može da prenese svojoj bebi. Pa normalno. Jer imate vakcinu protiv herpesa. Ma ne treba vakcinu, ima preparata, razumete? Ma preparat ima ciklovir u apoteci. Šta? Ma nema to, pa to ne reći uopšte. Antivirusne supstance ne postoje uopšte, Ali šta postoji vi imate? podoksin. Imate todoksin kao lek ili kao Ne, kao vakcinu? lek, kao grupa lekova. Kao vakcinu ili Pa kao lek zašto koji se nije pije? umro niko tamo? Zašto se svi lečili u Hollywoodu i Čekajte, ne može od todoksina da se leči i rak, i herpes, i sida i a to sve. je grupa. Ali tu postoji formula, postoji imunobiološki sistem koji ide i stalno sve te viruse i sve sporedne efekte i sve sporedne, vi ne možete recimo sad, trenutno medicina, evo da vam kažem, trenutno je bio pre 2 godine u Ženevi sastanak Staphylococcus aureus MRSA i Escherichia coli. Niko na svetu nije ni sanjao da će se dogoditi da moj farmaceut, profesorka, odnese tamo i kaže evo ja sam donela recept koji možete sigurno i oni provere i može da se izleči svako. Razumete, to je zdrava hrana, to mora tako, to farmaceuti to hoće da se vodi, nek se vodi kako hoće, mene ne interesuje. Samo da dođe do svakoga. Mnoge stvari koje idu u London, recimo da kod Prentisa, da presađuju koštanu srž ili to, lekarska deca, oni kad dođu kod mene, oni se onda izleče. Zanima me sledeće, moram da vas prekinem, izvinite. Znači moramo da se vratimo na temu vakcine. Da li postoji dokaz da je neka vakcina izazvala, recimo, autizam? Malo Pa evo, sad sam ti ja rekao. Ne postoji dokaz. Kako postoji dokaz? U Italiji, znači... Kako postoji dokaz da je to baš roditelji bilo od malog opih Valentina sila? Boke su dobili su sport. Ali da li je to recimo bio konkretno možda vakcina data u pogrešnom trenutku kod deteta koje je bilo prehlađeno ili nešto? Ili je to, da li to znači da sad svaka, zašto kod nekog izazove, kod nekog ne? Šta je razlog? To mene zanima. Ako je sudska presuda, posle ne znam koliko godina donesena da je prilikom primanja te vakcine mali taj Valentin obolio, pored dobro, znači, oštetu od 174. A njima ošteta više ne zna, ali to nije bitno. Da, naravno, ošteta ništa ne znači presuda kada je dete bolesno. da je mali obolio zbog toga. Sada, da li što ti kažeš, uvijek dolazi toga, ja zaista ne znam, ja nisam... Znači, meni nije jasno zašto onda svako ne oboli ko primi. Mislim, to mi je nejasno na koji način neko da, neko ne. Da biste dokazali naučno u današnje vreme, vi morate imati studiju koja se bazira na dovoljnom broju uzoraka. Znači, vi morate imati dokaze i imati morfološku vezu između vakcine i onog što se događa u organizmu. Od 1 do 100 mislim da je tako. Pa da vam kažem, može i na jednom uzorku da se uradi od 1 do 100 kada se pravi tako. Ali da vam kažem, što se tiče autizma, sama suština bolesti nije otkrivena. Autizam morfološki predstavlja jedan potpuno... Poremećaj. Ne, jedan potpuno fiziološki isti mozak kao i kod drugog čoveka koji nema autizma. Ali vi imate lek protiv autizma? Izvinite, samo završim. Stvar je samo u prijemu i davanju informacija emocionalnih. Na svoj način. Znači, to spada u domen psihijatrije i ne može se dati materijalni dokaz. I oni, kako znam, ako ima praksu, ta djeca žive kraće. Jeste i žive kraće, ali znate, mnogi bolesti su iskorenjene. Ja neću pričati o poliomilitisu i drugim stvarima, ali evo uzmite za primjer samo hepatitis B. Hepatitis B je postala bolest nas doktora. Znači svako ko radi sa pacijentima, sa izlučevinama, sa ekskretima, se zarazi. Znači nema hirurga ili anestezijologa ili sestre koja radi na hirurgiji koji nije oboleo od neke bolesti. Nažalost, mnogo njih je umrlo od hepatitisa B zato što su dobili perakutnu formu jer zavisi kako će njegov organizam da reaguje na taj virus koji je. Dakle, poznata je stvar također da se prenosi preko izlučevina, da se prenosi seksualnim putem, zato je ta vakcinacija uvedena kao obavezna u pravilnik. Kod
dece mlađe i naravno ja sam svom detetu koji studira medicinu dala takođe tu vakcinu. Ne. Radio sam u Austriji, u Gracu sam bio 10 godina. Napravio sam ovo sve što sam tamo i napravio proizvodnju i sve. Zapamtite dobro. Polio vakcina ne sme da se daje deci. Samo moment, šta to znači? Polio vakcina ne sme da se daje deci. Deci, slušajte dobro zašto. Zašto, deco? Zašto ja kad dođe pacijent, kažem, sedite, uzmite, stavite ovde, snimajte, ne sme pacijent da dođe da nema nešto da snima, ali obično mobilni snima i to snima se. Da snimaš šta vi pričate, je li to? Ne, da snima vakcinu. Ne, to je važno da vakcina, pa da. I sad pazite kad... Pa neka, samo mi je... Ne, nisam samo razumela šta da snima. Ne, to nije nikakva reklama, ja hoću da pomognem, ne treba meni novac. Mislim, ne treba, ja dajem besplatno i lečim i dan danas za sidu. Dajem besplatno medikamente. A sa koliko godina dete mora da primi polio vakcinu? Dete ne mora da primi uopšte. Ne mora, ali koliko obavezno u državi Srbiji? Sa 7, sa 14? Ma ne, kao sa 6 nedelja. Sa 6 nedelja? Ma da, pa gledajte, ali majka, pazi, dete u stomaku, sačekajte malo, samo trenutak. Gde može dolaze lekari i meni kažu, kako ti možeš da kažeš da dete se ne snima 12 puta? Rekao, kakvi 12 puta? Pa vi to dete ubijete. Ultrazvučno. Evo sad pitajte i doktorku. I to je isto. Pa ne sme zato što je to. Šta je? Ja pitam ovu Goricu. Rekao, vi ste profesor preventivne medicine. Jesam, kaže. E pa lepo, koliko puta sme beba da se snima u stomaku? Kaže, 12 puta najmanje. Pa 12 puta, a znate šta je beba? Pa beba je beba. Pa beba je kosmonaut u skafanderu. Ako vi izbušite skafander, onda vam se neće ona vratiti. Ili će majka da ostane bez mlijeka, ili će ta beba da bude jednostavno oštećena, da se više nikad ne povrati, nego mora stalno da se interveniše, da ide kod lekara i tako dalje. Pravi se bolest, verujte. I to zato Radovanović kaže, ja imam pravo da te grdim i šta god hoću, ja sam član Rotary kluba. Pa šta mene briga, šta si ti? A vakcina, a sada je pokrenula se ta antikampanja, odnosno kampanja protiv vakcina i baš u isto vreme su se pojavile male boginje. Proglašena je epidemija malih boginja. Institut Batut je proglasio više od 100 osoba je zaraženo malim boginjama, je li tako? Da li je simptomatično to? Da, više je javnost proglasila za epidemiju jer postoji jedna vrlo komplikovana formula za izračunavanje prema broju stanovnika, kolika je virulencija bolesti, da li postoje epidemije. Kad se prošli epidemija, koji broj treba da bude zastupljen? Kažem vam, taj broj nije fiksan, zavisi od toga koliko je virulentan taj virus i koliko je sposoban da zarazi u jednom trenutku ljudi u okolini. Pa se to geometrijskom progresijom povećava taj broj. Zato za svaku bolest postoji posebna formula za izračunavanje. Ja stvarno ne znam jer se ne bavim tom granom medicine, ali mora to da bude sve definisano naučno. Znači, epidemiologija vodi računa o tome koliko ima obolelih slučaja i da li nešto može biti epidemija u datom trenutku. Međutim, zato što se tiče ove vakcine MMR, 5% onih koji su vakcinisani i obole od malih boginja, znači nije 100% vakcina. U vezi sa tom vakcinom došlo do određene nedoumice i do pojave tog antivakcinalnog pokreta. Šta ja mogu da kažem? Znači, ona je ušla u zakon o obaveznoj vakcinaciji, što moramo razdvojiti od zakona o lečenju, o pravima pacijenata, jer vakcinacija spada u primarnu prevenciju, to je nešto što nema veze sa lečenjem. To je nešto što država svojom zdravstvenom politikom sprovodi da bi sprečila nastanak nekih neželjenih situacija. Pre svega epidemija koja dovodi do masovnog broja obolelih, do velikog procenta invaliditeta, smrtnih slučajeva i ostalo. Dakle, pravilnik o obaveznoj vakcinaciji podrazumeva MMR vakcinu. Znači, to je trenutno stanje. Mi imamo situaciju da mnogi negoduju zbog MMR vakcine, ali nemamo naučnih dokaza da izaziva ovu ili onu bolest. Ali imamo uputstvo proizvođača u kome stoji da nije sprovedena klinička studija
A zašto bismo je davali ako nije sprovedeno? Ali da vam kažem, Da riješi na doktoricu. tačno to pitanje stoji. Evo i ja postavljam to pitanje, ali pazite, ne odlučujem ni ja, ni vi, niti neko nekog pita. A stvari kako neko da može dodati kaznu ako ne primiš to? Znate zašto? Zato što je u pravilniku, to je pravni akt jedan, evo advokat je tu pa će kaži. Znači mi smo svi obavezni da poštujemo zakone. To je akt koji ima status zakona i zakon mora se poštovati u ovoj državi. Način da se promeni zakon je drugačiji. Znači mi treba da utičemo na Republičku stručnu komisiju koja je najodgovornije telo u zdravstvu i koja određuje šta će morati da se primine da se kroz skupštinsku proceduru promeni pravilnik. Nema rješenja ako mi kao zemlja idemo krupnim koracima u Evropsku uniju. Mi stvarno... Onda gledamo zakon u Evropsku uniju, zašto je problem? Pa ne kažem, to je druga priča. Znate šta još ima? Ako idemo tamo gdje je to kao slobodni izbor roditelja, onda da uradimo to. Ne kao da kazna je ovolika ako nećete, a mi nismo sigurni da li je to... Ali ne zato što niste... Pazite, to se drugačije vezuje. Vi niste ispoštovali zakon. Vi ste platili prekršajnu kaznu zbog toga. Vi ste bili kod sudije za prekršaj koji vam odredio od do kaznu od 20 do 50 hiljada. I to je tako. Mislim, i drugi zakon, ako prođem kroz crveno svetlo, ja moram da platim kaznu. Nema veze da li sam ja morala... Ako prođeš kroz crveno svetlo, možeš da ostaneš živo. Ako primiš ovu vakcinu, možeš da osakatiš svoje dete. Ali ako neko plati tu kaznu, može da se Rizik je vakciniše. ogroman, to je cijela priča, ogroman rizik. Veliki je rizik, to je tačno, ali kažem, to ne možemo mi da rešimo kroz naše diskusije i rasprave, ali moramo napraviti jednu veliku razliku između obaveznih vakcina i neobaveznih, kao što je vakcina protiv gripa. To sam htjela da kažem samo. Država je napravila jednu veliku grešku prvu, onda kada je terala narod da se vakciniše protiv svinjskog gripa. Mi smo svi tu bili u procepu, kritikovani su i lekari i pacijenti što neće da se vakcinišu, jer je kupljen veliki broj vakcina koji nisu... Mislim da je bilo nisam sami stavili tako. Jeste i ja ne znam šta se tu dešavalo, ali uglavnom veliki broj vakcina ostao neiskorišćen, jer naš narod je takav, kad ga terate nešto da radi, on neće, delujemo odmah sumnjivo. Mislim da je najbolji put da te vakcine koje su diskutabilne, kao što je ta MMR vakcina, da se po hitnom postupku reši u Skupštini Srbije, da se izmeni zakon o obaveznoj vakcinaciji, znači da se ostavi roditeljima da biraju da li hoće da... Sve su vakcine kao zaštita u istom tom. Jeste, znači to je isključivo zaštita, politička strategija države, zaštita od vanrednih situacija u kojima se država može naći. A Joška, recite mi onda vi. Politička. To je ono... Evo, moramo politiku, Joška, vidiš ti politiku, moram. Prvo, izmenjeni su uopšte uslovi života. Genetski modifikovana hrana koja je uništava organizam i te majke. Prvo, cilj toga je neplodnost, bolesti, pad imuniteta. To je početak. Genetska modifikovana hrana je početak. Ne možete dokazati da je ona loša. Zato, da bi se dokazalo, treba, na primjer, 20 ljudi, porodica, da 10 godina uzimaju isključivo tu genetsku modifikovanu hranu. Ja sam razgovarao sa mnogim stručnjacima o tome. Nakon 10 godina bi se deca rađala, jedan bi imao šargarepu umjesto nosa, jedan bi imao papriku umjesto ovoga. To sve utiče na organizam. Naravno. A mi to unosimo u zavisnosti koliko je ko uneo tog genetskog dela. Kod ovih vakcina niko još nije ispitao koliko utiče ta vakcina i u sprezi sa tom genetskom poremećajem. Ma isto bitno za sve. Znači, sve. A mi donosimo ono što nama neko iz napolja naredi. Pa to je opet ono što piše na obelisku. To je isto opet ono, daj da uništimo jedan narod. Mi smo propusni kunići za Evropu. Mi nikad ući u Evropsku uniju nećemo, to nemoj da se lažemo. A mi smo prihvatili sve njihove postulate i sve njihove propise. Hoćemo li se raspasti okrenuti? Evo ima jedna priča, ne znam sad da li je tačno, ali čuo sam tu priču. Jedan veliki svetski brend hrane, znači u pitanju fast food, neka ta priča, ne bitno sad koji je, ogroman svetski brend. Jedan je čovjek posjećivao često taj... I je od soje. Takve, da. Pljeskavicu od soje. I sada on je jedan dan došao kod doktora i izvadio sve nalaz, znači krv Mokrić izvadio sve te nalaze, stavio to u džep i to je ostavio kući. Onda je godinu dana išao u taj
objekat i jeo je tu dnevno jednom ili 2 puta i poslije godinu dana je izvadio iste te nalaze, znači koje je vodio prije godinu dana. Došlo je do strašnih, znači, poremećaja organizma, strašno, znači. Mislim, to sam čuo, ne znam sad da li je tako, čuo sam priču. Sada ima film o tome, jesno. Ima, sad da li istina, ne znam, znači, hoću da kažem da je Mi se rađamo sa ovim Aleksićem iz Novog Sada. Čovjek je sve to dokazao. Sve to dokazao, sve to postoji. Ima iz celog sveta snimke i od zaprašivanja, i od vakcina, i od unošenja genetski modifikovane i kako se proizvodi ta genetski modifikovana hrana i sve to. Ali kod nas nema neko da jedan put stavi prst na čelo i da kaže alo, ovo je naš narod, daj da o njemu vodimo računa, ne interesuje me šta jede. Povrće sve, zrika dođe kod nas. Zašto je u Americi zabranjeno? Zašto je u Americi i ovim nekim zemljama zabranjena genetska modifikacija? Zato što im trebaju pokusni kunići, a to smo mi na Ali sebi. oni što jedu lošu hranu, vjeruju. I kod njih to je što druga hrana... stvar, što jedu lošu. Ali radi sa zdravom hranom. Ali mi smo I kod njih pokusni pile kunići... se rađa za 2 sekunde. Pa dobro, ali to je ubačeno kao ulje od kukuruza da bi uništilo srž kod crnaca i da bi ubijalo crnce. To je studija napravljena, čitava. A što kažete na ove drastične komentare na društvenim... sve ostalo se pravi. Na drastične komentare na društvenim mrežama onako piše za ljude koji se bore protiv vakcine i koji savjetuju roditelje da ne vakcinišu svoju decu. Bukvalno piše ovako, pravo u zatvor, hapsiti ih, oni su najveći neprijatelji i tako dalje. To je dosta drastično. Zanima me šta mislite... Upravo ja kažem, istina uvijek je bila istina. Na sredini bilo o čemu da se radi, znači ni tamo ni vamo, nikada kao čovjek koji sam smatram prošlo došta ne mogu da shvatim da primim jednu stranu i drugu, znači gledam kao roditelj kako da se ponašam, poštujem zemlju u kojoj živim, poštujem zakone zemlje kao svaki normalan čovjek, međutim kažem, ako zapadni svijet čemu mi težimo kao država i kao narod zadnje vrijeme, vidite da idemo tamo, trčimo da dođemo tamo, i ako njih, Evropa je najstarija civilizacija, znači ako su kod njih već donijeli odluku da zakon ti daje na samu, znači bira šta hoćeš, znači mislim da je rješenje da roditelji biraju za svoj djecu. Nema roditelja, oduzeli su nam roditeljsko pravo, to je prvo, oduzimaju nam. To je već tema broj 2. Ne smemo da vaspitavamo svoju decu, ne smemo da bijemo svoju decu. Čini se da je brak kao institucija na udaru, čini se da je više nema tata i mama, to da. Više nema tata i mama, više nema muško i žensko, više nema sve. Oduzeli su nam pravo na mišljenje. Ja kao pravoslavni i pravo na život. Hrišćanin, I šta je zaključak? Šta da radimo, kako da se borimo protiv toga? Danijela, je li imate neki savjet? Da, ja sam htjela samo da kažem da je ovo inače svetski trend, taj borba protiv vakcina, mislim nije da se pojavio kod nas, nego generalno se to događa. Ima jedna knjiga koja je jako dobra, naučno-istraživački rad, doktor pretpostavljam da zna o čemu je reč, pretpostavljam da i vi znate o čemu je reč, zove se baš vakcine, Farel je napisao, svaka vakcina, kako deluje, koje su dobre, koje su loše strane, šta sadrži u sebi, ja bih to preporučila svim roditeljima da pročitaju. Znači to je to. Hajde onda da tako i završimo negde. Mi smo imali i 2 priloga sa roditeljima koji su imali određena iskustva posle vakcinacije, odnosno njihova deca posle vakcinacije. Vama, dragi gosti, mnogo hvala što ste odvojili vreme i što ste pričali na ovu temu. Hvala. Sve najbolje. Prijetno večer, doviđenja. Hvala.